Dobrodošli u glagolski maraton. Treći glagol jesti. Jesti, to eat. Jesti. Glagol jesti. Također glagol zato što ovdje ima Ja jedem, I eat. Ja jedem musli. Ja često jedem musli za doručak. Ti jedeš sendvič. Opet Ti jedeš sendvič. On jede ovsenu kašu. Oatmeal. On jede ovsenu kašu. Mi jedemo špagete. Mi jedemo špagete. Vi jedete salatu. Vi jedete salatu. A oni jedu banane. Oni jedu banane. Pazite, svuda jedem, jedeš, jede, jedemo, jedete, jedu. Oni jedu. A šta vi jedete? Mi često jedemo srpska jela, pljeskavice, sarmu, ćevape. Šta vi jedete? Napišite u komentaru. Mi često na našim časovima pričamo o tome šta jedemo. Počeo je upis. Upišite se na naše kurseve i vidimo se na času. Ćao!